Ove godine smo promenili način finansiranja veštačkog osemenjavanja u Pirotu. Do avgusta opština Pirot je nama prebacivala sredstva za seme i za azot. Od avgusta ove godine opština je rešila da direktno subvencioniše stočare, tako da su po grlu će da vraćati 1000 dinara od 1. novembra do 10. novembra, znači svi stočari koji su imali osemenjivanje u periodu avgust do kraja septembra, treba potvrde o osemenjivanju predati u opštini i novac će biti vraćen. Nisam siguran, znači treba sigurno potvrdu o veštačkom osemenjivanju, možda još neke podatke, znači treba da ljudi na vreme imaju još par dana da skupe sve potrebnu dokumentaciju da predaju u opštini.